počinje emisija subotom u 6 i temu ću vam otkriti. Goste naravno neću odmah na početku, a tema je papučar ili idealan muškarac. Čućemo šta kažu naši gosti, ali kao što ste navikli, počinjemo sa muzikom. Dobrodošli u emisiju subotom u 6. Još jednom da vam kažem da gledate emisiju subotom u 6 i da ponovim, ako ste se sada možda uključili u našu emisiju televizije Studio B, tema nam je papučari ili idealan zapravo, ili možem množini, idealni muškarci. Slušali smo grupu i uživali u spotu i muzici, naravno, grupe Legende, što znači da nam je između ostalih i gost Zoran Dašić Daša, zatim Milica Dabović, Živorad Žika Nikolice i Marija Egelj. Dobro vam došli u ovu emisiju, subotom u 6. I sada onda nekako prvo pitanje jeste da li je papučar idealan muškarac ili je idealan muškarac papučar? Pa evo, ajde da krenemo ovako redom. Vidim, Dašo, ti se nešto zamislio. Zavisi iz kog ugla se posmatra. Dobro, iz kog ugla ti posmatraš? Iz tog stogodišnjeg iskustva. Znači, ispada sad ovdje, ako je muškarac pažljiv, ako je tolerantan, ako izlazi u susret kako god može svojoj polovini lepšoj, mislim, onda bila to žena, devojka, to može se protumačiti, kaže, kao papučar, mislim. Zašto papučar, mislim? Da li treba da čovjek bude grubijan, da bude ono kao iz onih kaubojskih filmova? Da bi rekao, je, to je muškarčina, taj nije papučar, mislim. Malo to je sad, tu da voda jedan civilizacijski problem, mislim, i mi malo stvari u vaspitanju,
i uopšte u tradiciji nekoj, ne znam i sami ostalo, ali zaista... Čekaj, jesi ti onda taj papučar ili si, pa, mislim, idealan muškarac, mogo, šta si? Neko bi mogo da me nazove ti? I tako. Mislim, kada nešto treba, zaista, ja sam to vrlo, vrlo odlučan i to znaju svi moji u kući, onda to bez pogovora, kažem, to tako budi gotovo. A ostavim okolnosti, imam neko možda kaže, vidi ga kakav je Savije, ko da je papučar. Mislim, zaista sve, mislim, ja pokušavam da budem maksimalno koliko god mogu, ako živiš u toj porodici, s tom porodicom, maksimalno da budeš ono kako treba, potrudiš da bude lepo svima, mislim, sad. Evo, ako je to, Žiko, ako je ovo, sad je onda... Hoću prvo da čujem ovaj muški deo, da, gosti, šta vi kažete, Žiko, na ovo što je Daša rekao? Šta da kažem, Daša, da mi mnogo... Dodajete nešto, oduzimate ili... On je mnogo tu ozbiljio, ja to ne mogu da, ne znam kako da protumačim, ja kad volim, ja volim i slušam sve, mislim, i... Aha, slušam, dobro. Svaka reč... Za vas je zapovest. Je zakon, mislim, ja to volim, ja volim da poslušam, ako je to, ovaj... Ako se to zove papučar, onda sam papučar. Evo više ovaj džemper. Ja sam se vratio u 21. drugu godinu. Nosio sam neki sličan kad sam imao te godine. Dobro, ali Žiko, to je moderno. Da, da, sad žena i čerka su mi kupile taj džemper. Pratite modu. Evo, promovišem svih ovih dana nove godine i neko će reći da sam papučar. A one vole, vidim, kad se ja pojavim... Jedva mi je otmu da operu to malo. Tako da, u tom smislu, ja sam papučar i volim da poslušam i naravno, ja mislim da je to prava stvar. Ja to smatram da je dogovor. Ja slušam i ponekad nešto izvoljevam i to mi se posreći. A samo ponekad? Pa ponekad, naravno. Pa ne smer. Ja pitam, je li samo ponekad? Da stalno da budeš u pravu. Inače, ne nosim papuče, ja nisam papučar. Ja mislim da je papučar onaj koji nosi papuče. Ja ne mi trebalo da bi. Mi smo mi mislili u tom smislu. Mi smo mislili ovo, kad žena u stvari određuje šta i kako treba. Koja žena ne određuje? Šta bi da se? Samo imaš žena odlučuje. Koja žena? Vi čujete, Milice, ajde, Marija, kažete nešto. Žene biraju, žene odlučuju. To je čin činjenica. Mi samo se pravimo da smo mi ti koji kao, znači to, ako nisi odabran od žena, nema šans. Milice, šta ti kažeš apropo ovoga? Pa ja kažem, Bože, daj, molim te da ja upoznam baš ovakvog papučara kao gospodina Žika. Recimo, evo, upoznala si ga. Koji sluša, jel? Koji sluša, baš tako, Marija. Mislim, ja bih volao da se i to meni desi. Tebe kao ženu privlače takvi muškarci. Po meni je to lepo, ne mora da znači, baš kao što je gospodin Žika rekao, i jeste, da ne treba papučara ako ti ispunjava želje, ako te voli, imaš znak pažnje, ljubav i sve ostalo što jedan muškarac treba da pruži ženi, ne mora da znači da je papučar samo, da te voli. Da je takav čovjek, misli da je to normalno. Da hoće da tu čini srećno. Narodna izreka, ona ponad kaže, nekad treba i ženu poslušati. Nije to. Da, ima i onaj vic, kaže, zovu momci prijatelja, ajde izađi s nama, kaže, ma ne mogu ženama nešto kući da joj pomažem. Kaže, ma ajde izađi, kaže, čekaj da vidim s njom i ode, on vraća se, ma koja šiša, idite bez mene. I takva je ta linija između papučarstva i džentlmenstva, jer ako muškarac udovoljava i posluša svoju damu, onda on, jel, mi dame kažemo džentlmen, a možda drugi muškarci ili zavidne žene kažu, a on je papučar, tako da samo neko oni nas... Njegovi prijatelji. Ali to je uzemno i mi njih slušamo. A ti to pričaš o oženjenim dečacima, mislim, o momcima. Oženjen. A o ovim pravim momcima. O ovim pravim, pa nek bude da iza njih isto. Aha, oženjen. A mislite da oni koji nisu oženjeni, da oni već tu malo... Ne, oni su pravi. Ne žele, ako slušaju na dobrom putu. Ako slušaju na dobrom su putu da se... A dobro, sad zavisi da li žele da se ožene. To je sad pitanje veliko. Ali da li u nekom momentu možda ženama dosadi to kako sve povlađuje, pa onda on meni sve, ne znam, udovoljava ovo, ono, kako on nema neku svoju, neku reč, nešto da on kaže, evo, ovako ćemo... Ne, mislim, ako su normalni odnosi da i žena u granicama normalno je nešto traži, neće sad sve da naređuje. Ali čekajte, znate sad, ja mislim da to ne može da dosadi. Šta kažeš, Milice? Ne može to da dosadi. Zašto misliš da može? Ne, ja samo vas pitam, ja postavljam pitanja, ne odgovaram. Ali sad, recimo, imam dosta poznatih ličnosti, žena, naravno, i njihovi muževi ne rade ništa.
mislim, ne bave se ničim, ali nekako su stalno tu uz njih, one kada se tu pojavljuju u medijima generalno, oni su kao neka njihova pratnja. Pratilja. Šta mi, dobro, dobro. A da li to, šta vi mislite? Možda malo iritira gledaoce njihovu generalnu publiku. A dobro, to su već besposleni muškarci. Dobro, ja pitam, recimo. Eto, može i to da bude neka vrsta papučara. A lako je papučarima da bude, kad su besposleni, on mora bude papučar, šta će mislim? Drži se, ima ili na lancu, na kanapu. Pa jest. Pa prvo meni sve jedno što drugi misle, to i prvo mene iritiralo. Osjeća bi se strašno beskorisno i mislim, bilo bi mi dosadno sad, ne znam šta. Pa dobro, ali ima takvih žena. Jel se slažete sa mnom u javnosti, govorimo... Ima sve više takvih muškaraca, nažalost. Sve više takvih muškaraca, nažalost. Koji žive na račun tih. To su ti kako znao sponzori. Ne, sponzoruše su, a kako se ovi kaže? Oni su... Pa ne znam, eto, papučani, ne znam, kako može? Sponzorisani. Ti koji... Sponzorisani. A tako? Aha, dobro. Pa kako? Ja bi tebe, recimo vas dve konkretno, da li bi iritirao takav muškarac? Naravno, ajde, on vas obožava sve, znači, prati vas, ali ne radi ništa i... Iritiralo, pa ja sam samo takve imala. Samo takve. Da isponzoriš, mislim, posle sam ja to shvatila, ali to je bila loš izbor, ja kažem. Ne, Milice, to je sasvim normalno, natrčala, takvi si lepe za to, uspešna, lepa, bogata, to je sport, fantastičan. I šta sad? Dobro je da je još uvek mlada, lepa, tako da sad je naučila. Da, nešto jesam, konačno. Nešto jesam, dobro. E, a vidite ovo. Jedno istraživanje, to sam pronašla, je otkrilo da arogancija i nedodirljivi ego hlade i žene i muškarce i da skromne osobe su zapravo najprivlačnije i jednom i drugom polu. Ja se slažem se sa tim i prosto kakve vas, naravno, pitanje se veže odmah za to, kakve vas osobe privlače? Pa mene privlači dobra osoba. Kad osjetiš tu dušu i njegovu pažnju. A dobro, možeš dobro da upoznaš tu osobu da bi video da li je ta osoba dobra. Imaju maske. Ja mislim, moje mišljenje, pa dobro, ja baš ne bi puno da komentarišem, pošto ja ne znam da procenim čoveka uopšte. A dobro, jesi valjda sada nešto naučila, Milice? Pa jesam. Iz tog iskustva koje si imala, nešto se i nauči, zar ne? Pa jesam, sad me strah uopšte. Strah? Da. Sad ti nepoverljiva. Jeste, sad me strah uopšte da slušam, da čujem, da verujem. Da, sad me strah uopšte da krenem. Čekaj, je li on imao stvarno tako bio idealan i super, toliko je nekako glumeo, je li tako? Pa jeste, ja bih to rekla da je to gluma. A kada su maske pale? Pa onda vidiš da je to potpuno druga osoba. A kada su, u kojem momentu pale maske? Pa posle par meseci. Kada si postala mama ili već pred? Ne. A pred, već? Da. Nisam baš idealna za ovu temu. Pa dobro, ne, vidim da ti je teško da pričaš o tome. Pa nije mi teško, nego to je iza mene. To je moja prošlost, ja sam progurala to stoički na nogama, ja sam svom sinu i majka i otac i ponosna sam na to i pogotovo na njega, njemu ne fali ništa pored moje porodice i mojih prijatelja koji su tu u svakom trenutku i samo mi je žao što, eto, morala sam tu školu da prođem da bi shvatila neke stvari. Džiko, koliko ste vi već u braku? Ja i ne znam, ja se i ne sećam vremena kad nisam bio u braku, mislim. Ne brojite? Ne, ne. Je li to, mislim, vašu, dobro, sad to ja vas pitam, to je bolje da pitam vašu suprugu, ali opet vas, šta vi mislite, je li vašoj ženi nekako teško, ipak ste vi poznate javna ličnost, toliko dugo ste u medijima? Pa teže je nego meni, da ti kažem. A kako ona to, kako vas ona to prati, kako ona to, je li joj nešto smeta, vezano za to? Pa tu puno javnih ličnosti, žena, koje su onako... Pa ja mislim, ona je to našla, ona je to amortizovala i to je njena prednost, to je njen kvalitet kao čoveka. I nekako meni je sa njom uvek fino. Ja čak sam slobodniji kad sam s njom negde u društvu da se ponašam, nego kad sam bez nje, ja moram malo voditi računa i svi pričaju svašta. Znate šta oni vajni prijatelji vole da prenesu, znaš, uvek je nešto tu, ono, da budu duhovi tu, da budu, znaš, ovo, ono. A kad je ono tu, meni je sve jasno, ona vidi šta je i zdravo. Evo ja, pošto sam prisustvala da dopunim priču, da potvrdim, da, s obzirom da smo putovali po cijeloj Srbiji, snimali karavane i sad često nas je pratila gospođa Zorka, imamo mi, moja mama se zove Zorka, onda Žika i ja nekad istu pesmu poručimo za njegovu suprugu i moju mamu, ona tako lepo umereno, sa distance, na prat
prati, pruža podršku, ne meša se previše, tako da vidi se da uživo. A dobro, a i to treba znati. A jes, zato i traje. E, sada ću da vam podelim nešto. Dašo, pomozi mi, molim te. E, tako, već znaš. Hvala. Jesu svi dobili? Jesu. Evo, signali da je muškarac postao papučar. E, sada ću ja da vam pročitam. Sada ćemo da vidimo i na našim, odnosno vidi na vašim malim ekranima, da vidimo koji su to signali, a onda ćete i vi da mi odgovorite na to pitanje. E, dobro, daj mi, Zorane, molim te da pročitam. Izvini. E ovako, znači signali da je muškarac postao papučar, znači sa čime se vi slažete od navedenog, za odlazak na pivo potrebna vam je njena dozvola, imate zajednički Facebook, Instagram profil, donosi odluke umjesto vas, mislimo i na devojku, na ženu, nemate više svoje prijatelje, njeni prijatelji su sada vaši. Jesu ovo neki signali, Dašo, da je muškarac postao papučar, odnosno sa čim se slažeš od tog navedenog ili možda dodaješ još nešto? Pa ne znam, za odlazak na pivo potreba me dozvola, ne treba mi dozvola, ja se javim, mislim, javim, običaj se javim kad ne izađem uvijek i kažem, evo dek tamo, u redu, mislim, tako dalje, da to nema. Zajednički Facebook, Facebook uopšte nemam ni Instagram, to, jer to ne, ja sam stara generacija. Kako ti kao javna ličnost, jer imaju legende, ma gasili ga, pa imamo, da, kao grupu, a ja to i ne čitam, ja to ne, ništa, mislim. Dobro, bolje možda. Pa da, donosi odluke umjesto vas, devojka, žena, pa neki put i da, što da ne, mislim, što je malo predstavno neko, neki put treba ženu poslušati, mislim, ona kaže, ok, ako to meni svidi pametno, zašto da ne, pa mislim, a neki put je ja namjerno, ostavim da donese odluku, lakše mi je tako. Aha, dobro, dobro. Dobro. Nemate više svoje prijatelje, a njeni prijatelji su sada vaši. Da, mislim, prosto ne daje vam da komunicirate sa njima. Pa čuo sam da ima i takvih osoba, da ti jednostavno kad se oženiš da ti ono odvoji potpuno svoj. Da, da, da. Nije, kod mene to nije slučaj uopšte, a njeni prijatelji su ovo ko mi je ono prija, što da ne mislim. Tako da... Dobro. Sad ćemo da čujemo Milicu. Ajde vi, gospodine Žiko. Ti prepuštaš Žiki, dobro. Ajde, Žiko. Pa ne pitam, ja se samo javim da sam otišao na pivo. Pa daj, pa isto pivo. Ajde, idem na pivo. Odok je ona kreša. A vas dvojite zajedno to. Imate zajednički fe. Ma kamo, nemate. Ali su to signali da muškarac postao papuča? To? Pa to je bez veze. To je suština. Ma to je bez veze. Šta znači imati zajednički Facebook? Da. Instagram, šta znači to da je? Ne, ništa pitamo. Ovo ne valja ništa, ako sve prihvatiš ovako. Da ovo ništa ne valja. To si propao, mislim, propao si kao ličnost. Ovo uopšte nije dobro. Dobra je Dašina praksa i metod ovo da navedeš partnera da donese odluku i da se osjeća da je važan. Pa i ako pogriši, njena je krivica, nije moja. Pa to sam i mislila. Jesi htjela tako, jesi htjela. Da je to razlog što tako radiš. Poslije toliko godine, kako sam rekao, ja imam još uvijek prijatelje, ona ne moraju ti moji prijatelji da budu prijatelji, ne mora sa mnom da izađe. Mislim, biramo društvo kad idemo zajedno, kad ide svako ima svoje, tako. Ja mislim da je to važan detalj tolerancije. Ali ovo jeste praksa. Ja pretpostavljam da su ovo prvi signal papučarstva. Ako ovo sve imaš, onda si propao kao čovjek. Mirice, ide kao tome. A ti na kraju. Ona će biti jagodica. Pa da, ovo su za početak prvi signali da čovjek gubi svoj identitet, svoje ja. Kakva crna dozvola od žene da ide na pivo. Pa ne znam, ode i što kažu Žika i Daša, javi se, otišla sam tamo, pa sutra ću i ja otići sa drugaricama na večeru, pa ću se samo javiti. Dakle, uzajamno, šta oni vama rade, onda treba i vi njih tako da puštate, jel? I ovo zajednički profil povezne. I od mentaliteta, karaktera. Pa jeste, kako se nađu ljudi, da. Donosi odluke umjesto vas, to može ponekad, da, nije loše, kad se u nedoumici ili treba vam muška pomoć. On donese odluku da plati. Da, eto, može i to. I šta, nemate više svoje prijatelje, pa okej, da imamo i zajedničke, ali da imaju svako svoje, naravno, to je. Evo, i Milice, sad te došao red na tebe, moraš da ti da nam daš odgovor. Ja baš nisam htjela da dam odgovor, pošto, evo, Marija je sve rekla. Ovo su znaci pravog papučara, ali ja bih voljela da upoznam jednog ovakog. Tako koju sve ovo prihvata. Da, šalim se, rekao. Šalim se. Javi telefon. Ne, ima tu stvarno raznoraznih tema i stvari koje ja smatram da ne treba da bude. Mislim, ovo je... Znaš šta je ovo? Šta? Ovo nije papučar.
Ovo je još gore. To je krpa. Krpa je. Muškarac treba da bude muškarac. Znači, ne treba da polaže račune ženi. A dobro, a ima i ono obrnuto da muškarci... Ovo je druga reč na to, znam što si htjela da kažeš. Šta kažeš, Marija? Ništa. Ne, ne. Ali ima i ono obrnuto da, recimo, muškarci ne dozvoljavaju ženama da se druže sa nekim, da imaju svoje prijatelje. Dobro, to su manipulatori. Proveravaju Facebook, Instagram. Ja tjera moj dio stalno. Ti su najgori. Zašto negde popijete kafu, negde besedite ženski razgovor. Jesi tako bio, čekaj, jesi tako bio uvek? I kada ste se zabavljali i tako? Ja sam u braku, da kažem, 38 punih godina. A vi? Da kažem, je to malo li? U braku? U braku 38 godina, da. I tako je bilo od prvog dana. 40. Mislim, ono, stilo, idi slobodno, živi svoj život. Dobro, čekaj, ako ona živi svoj život, to znači da možeš i ti da živiš svoj život. Pa jeste, dobro, ali cice okolnosti, ja sam pola života na putu bio. Pa tako i treba. I ona ostane cijelo sama u kući sa decom, mislim, tako da. Imaš drugarice, izađite, pa u Parizu ti je potpuno, naravno... Pa imaš drugarice, imaš i prijatelje, drugare, mislim, pa šta sad? Pa ima prijatelje, što ne, hvala Bogu. Prvo kada ti u Parizu potpuno normalna stvar da devojka ili žena sede, recimo, ode kod konja, recimo, kafić neki, poruči kafu, samo otvori novine, pa čita, popije kafe i niko to ne gleda sad kao ono, kao... Žena mora da ima svoj društveni život i svoje prijatelje da bi bila, da ne vuče samo muža uz njega, da bi ona bila zadovoljna. Da bi bila srećna, ispunjena. Ali siguran muškarac i sigurna žena ne rade ove stvari, tako da ovo možemo da... Dobro, ali ima i to, muškarac kaže ide sa prijateljima na kafu ili već ne, pa onda ode sa nekom drugom ženom. To je prevarant. To nije muškarac. On laže sebe, po broj jedan. Šta? Prevario ženu? Šta? Prevario sebe? Šta prevario ženu? Kako prevarim ženu? Ne, ništa. Mislim, znači to prevario, to ne razumije. To nema veze. Kako nije? Ja znam. Pa mislim, prevariti kad nešto ovako, sad kao ženu. Pa ne, sa drugom ženom, to. Pa znam to... Loš izraz, mislim, loš. Pogrešan je. Loše. To ne vodi nigde, to na kraju se svede na razlaz ili buda. Pa kao, glupost. Pa dobro, uvek se saznam. Na kraju se uvek sve saznam. Mislim, šta znači da ona sazna kad ja znam i ja se ne osjećam. Mislim, ne može to da funkcioniše nikako. Ja bar mislim. To je... Baš vam je lep džemper. A kažete, jel postoji sad ovo, pošto s obzirom da smo stavili kao temu da papučar ili idealan muškarac, postoji li idealan muškarac? Postoji. Ne postoji. Postoji. Kako? Ajde sad da vidim. Moj sin je idealan muškarac. Samo se ne pojavljuje. Kakav je to? Eto, Milice, kakav je to za tebe idealan muškarac? Ne, ja sam ti rekla, ja sam pogrešna osoba. A ne, ali ti kažeš postoji. Ja postoji zato što sam ja rodila sina. Pa ja verujem, kao što Marija kaže, ja verujem da postoji. Jer da ne verujem, ne bi moji roditelji bili, mislim, daleko je moj otac od idealnog, ali 47-8 godina u braku, znaš... A skoro ko je? A čekaj, a ti si Daša, što uopšte nije očekivano ovako rekao, da idealni muškarci, odnosno idealan muškarac ne postoji. Pa ne postoji, normalno. Čak i da ispunjava sve moguće uslove, i to je opet falinka. I to je falinka, ako sve ispunjavaš, opet nešto nije u redu. Nešto ti fali, a? Nešto nije u redu. Nije, pa te u redu je, ali to su žene, u ženama je onda problem. Evo da utišemo Milicu, ako je žena idealna, ako postoji idealna žena, onda postoji idealna muškarac. Pa ili postoji idealan? Pa ja mislim da ne postoji uopšte idealan čovek. Možemo da težimo ka tome. I mislim da postoje ljudi koji imaju malo veće mane i malo manje. Tako da ima onih sa malim manama. Tako da sve u redu. A Žiko, vi se nešto niste izjasnili po ovom pitanju. Pa ne, nema mala mana za neke. Mislim, Marija da znaš u životu. A dobro, da utešim. I mala mana može da bude velika. Mislim, to je stati ko rupica ona. Prvo mala, pa onda se procepi. A dobro, na primjer, evo, ne zna da kuva kafu po mom izboru, na primjer, to mu je mala mana. Kupi aparat. Bolje da ima, pa ja ne bih kafu uopšte. Ih, pa to može da se reši. Da, bravo. Da, te male mane. Pa sve može da se reši. Ali te male mane čine život srećnijim, bogatijim. Pa kako mogu da čine srećnijim, da to te to nervira, živcira. Kad je svi idemo, to je sterilno, hladno je, to ti je kao... Ne rešavati male probleme nego velike, to sam htjela da kažem.
Dobro, ali kako ako te to nešto živcira i što prolazi više vreme, a ono te sve više iritira, pa što starite i više provedite vremena zajedno. I onda, da, i onda prođe neko vreme i ti se recimo odvojiš od te osobe i ukapiraš posle 3 godine da tebi strašno fali to što te je iritiralo. I da si se prešao, je li tako? A ako te iritira, možeš to promeniti, zar ne? Ili jednostavno prihvatiti to. Jeste, bravo. Što kažu Žika, kupiš aparat za kafu, ako ti ne umeš da pratiš. Voliš nekoga, treba da prihvatiš mani. Čovjek ima psa, lajeva stalno. Kao ga je, udaljio ga, što kaže, od sebe te stvari. Dobra. Posle, non stop čuje, recimo, ujutru, kad se spavali za onu prozor, čuje laveš psa. On ga čuje. Odzvanja mu, da. Odzvanja mu, ostalo mu je to. I on je osetio, jednostavno primetio da njemu to nedostaje. Nedostaje. A to ga je iritiralo. Zato je dao sam čisto jedan kada metafora. Lep primer. Primer, ja. Znači, da ima to na mnoge stvari može da se to prenesu. E, ovo su vam pitanja koje kaže Uroš. Volim ovo pitanja, bez da vidim govora. Uroš Markov, obožavam Uroša. Međutim, sad vi možda nam kažete odgovor. Ajde, ajde, Marija, da krenemo od taj. Da, malo sam počela da kažem, evo ja ću do kraja. Zašto je reč skraćenica tako dugačka? Nema odgovora. Pa, možda na našem jeziku je dugačko, možda na nekom i kraće, ne znam. Ej, pa prošli put su mi bila ova pitanja. Zašto je, ali sećam se odgovor. Pa kako, dobro. Hoćeš ponoviti odgovor? Zašto je mrmot? Ajde, za mene. Evo, za mene smo. Ajde. Da li poštar sam sebi raznosi poštu? Pa, verovatno da. Ako vas neko pita, mogu li vas nešto pitati? Nije li vas već pitao? Pa jeste, već nas je pitao, da. Da li se prvo probudiš ili prvo otvoriš oči? Aha, šta je starije, koka ili jaje? Pa mislim da se prvo, da nam se svest prvo probudi, pa onda otvorimo oči. Evo vam ovo. Žiko, šta ste vi dobili? Koja pitanja? Zašto se reč odvojeno piše sastavljeno, a svi zajedno odvojeno? Pa zato što tako mora, tako je pravo izvrno. A koje boje je štrumf kada ga daviš? Po crvene, a? Mislite, ono plavo, onda je ljubičak. Pa da, nešto mu se zove. Kad se pomešite. Da li je zebra crna životinja sa belim štraftama ili bela životinja sa crnim? Zavisi šta voliš. Jedno i drugo je tačno. Milice, sad se smijem. Ja se smijem. Dobro. Uroš, obožavam. Videla sam se. Hvala. Videla sam se. Sve kombinacije izgleda. Ne se šta je gore. Ali prešla se. Šta je bilo? Možemo li plakati pod vodom? U tuš kabini sigurno da možemo. Da li je elektronska cigareta? Može da se puši kada grmi. Ne pušim cigarete, nemam pojma. Ako prase hraniš lososom ove, sam se smijela. Hoće li imati više omega 3 masti? To apsolutno normalno. Zdrava se neće biti. Sigurno, zdrava se. Da, možemo kobasice, slaninicu, čvarke, šta god da ima. Uma. I Daša, hoće da ti pomognem? Ne, pazijam se. Da ti pročita, mislim. Zašto reč skraćenica tako dugačka? Mislim, ono, zašto? SKR ima skalno. Mislim, zašto je mrmat zavija čokolada u foliju? To ne razumem. Mislim, koji mrmat? Možda ima neki film, neki fazon, pa ja nisam u toku. Uroše, ili ima, pita, evo, Uroše. Mislim, možda neko... Ima reklama. Ima reklama za čokoladu, kaže Uroš. Ne znam, zaista to. Ne bavim se marketing. Koja je prosječna brzina miša kada ga juri gladna mačka? Mislim, brzina svetlosti. Sada, koji je danas, ajde, glavni, da tako kažem, faktor te privlačnosti između muškarca i žene, pošto sve ovo što mi pričamo, opet dođemo na ono, na onu priču što se tiče generalno tih muško-ženskih odnosa, pa tih problema, pa dobro i lepih stvari koje se dešavaju. Znači, koji je vama, šta je ono što vas prvo privuče? Kako si ti, evo, konkretno, Dašo, znao da će to biti tvoja supruga, da si prosto, mislim, šta te privuče? To u životu ne bi se mogla da saznam, to samo Bog zna, mislim. Dobro, šta te privuklo? Izgled, šta ti je važno? Pa, ona je prvo bila jako lepa devojka. Šta, mislim, i sad se drži, hvala Bogu, dobro. To si vidio. Da. To je prvo? Da, to je prvo. Osmeh. Ja najviše volim kod devojaka, uopšte kod ženskog pola, volim kad imaju duha, kad umije da se šale, kad umije da te nasmeju. Pretpostavljam da oni to od nas očekuju isto. Da. Znači, jednostavno da... Eto, ti bude nekako prijatno i lepo kad odlazimo, posle se rastaneš,
I kaže, ostalo ti sećam, kaže, baš mi je bilo onako prijatno, baš sam se lepo napravio. Da, tako ću ja kad odem iz emisije. Tako ćeš ti. Baš je bila lepa emisija. A onda posle provaljuješ posle 2-3 godine, da li je dobro ili nije dobro s osoba. A Mijeco, što si se uhvatila za glavu? Ma nisam malo namišljena kosa. Teško, komplikovano. Jao, Uroše, zapamtit ću ti ovo. Dobro, evo, šta vas privo, prvo privuče, šta vas je privuklo? Šta me privuklo? Čime vas je to mađijala vaša supruga? Pa stavio sam na stanici tramvajskoj i najviše tramvaj, otvorila se vrata i ona je izašla. E sad vi sad šalite? Ne, tako je bilo. Stvarno? Stvarno, Žiko. I? Tako je. I? To je na ovoj bivšoj, evo, Vesić mi rasturio dole to. Sada ne znam kako će da da. Da, to je bilo lepo. Rasturio mi uspomen. I ona se pojavila, ja vidim, ide. Ona prolazi, Minić, fantastično, cape, peca. Ja, predivno. I prođe pored mene. Ja zamislim. I šta ste vi trčali za njom? Ne, ma kaki, ja gledam, ja otvorenih usta. Vi zanemeli. Ja otvorenih usta gledam ovo, ono je kao, čije li ovo sunce, da li postoji ovo? Ja, Bože, šta znači ovo posle? I ona prođe. I ja držam neke novine, kao čito, i to stao ovako, i onda uzmem, nastavim da čitam novine. Prođe ona žena, ode svojim put. Iza toga, 3-4 minuta, tu nisu išli tramvaji za Kalemegdan, nego su ne. A ona promašila tramvaj sa Novog Beograda. Pogrešila. Umesto da uđe u taj za Kalemegdan, ona dođe na železničku stanicu. I onda se vrati, kaže, znate li, tramvaj 2 za... Ja ništa nisam, ja sam spustio one novine i kod da me neko uhvati u šteti. Žika bez teksta ostao. Ostao bez teksta. Nisam zinao ništa. Čekaj, koliko ste imali godine? Pa imao sam dosta. Skoro 30. Stvarno. I kaže, ona su žena okrete, ode, cape, peve, valj, dvotila, tako se. I posle, ja sam shvatio posle 10-15 minuta da tu ne prolazite tramvaj koji meni trebaju. Ja odem uz Balkansku i uhvatim trolebus i odem na Kalemegdan. Radio sam po selo. Čekali me tamo i dođem. I kad sam ušao u onu kafanicu, zdaš ti zdaš. Ona. Ona opet ona. Zvezdine, ona je vlada država. Ja pogledam, ona s nekom drugaricom sedi. To je vama. I onda... Jel izmišljate, Žiko, ovo je stvarno? Ovo se ne može izmisliti. Ne, ja pitam, ne mogu da verujem. Ovo kao iz filma. Tamo je moj prijatelj. Kompozitor, tekstopisac Ž. Ilić, bio slučajno i on nešto da me pita, ga ne pitaš ništa, evo ti ovaj telefon, sedi tamo sa one dve. Jao, Bože! I lepo, ja odvedem njega, upoznam ga, evo ona me upoznam s drugaricom i kažem, ti čuvaj ovo dok ja završim neki poslić ovdje, imam to. I tako je to bilo. I kad sam ja završio to, ja se vratim, oni sede, hvala Bogu, sedeli su tu, ovo je pričao, raspitivao se svašta. Znači on napravi uvertiru, pripremio teren. Pošto ja i on smo se poznavali, onda kaže, nisam te vidio, šta je, otkud ti, znaš, ovo ono. Ja sam sestarske nade, došla sam to, on. Ali ja nisam znao sve te tekstove. I kad je bio kraj, ono, da krenemo, vidim, razilazimo se, ja nisam ništa uradio, nisam uzeo telefon, kontakt, šta će sutra biti, onda smo. I ja tražim od nje telefon i pišemo ličnu kartu. Žilić kaže prvo, kako sestre, uzimaš ličnu kartu, uzimaš broj, a i to se ne piše u ličnu kartu. Ajde, bre, čuti ti šta. I tako je to bilo. Posle toga smo se čuli. I ja sam udario čežnju jedno nedelje dana kao ono, nisam htio da se ja da trčim. Znači, tako se žene primaju. Znaš zašto, ono je suviše. Aha, da ne pokažete odmah. Ovo što kaže Daša, u prvom trenu mene je privukla ta lepota, a... A posle i dobrota. Ja znam kakav sam, klempave uši, nos veliki, nikakav ono, znaš, ja sam lep sam. Ma Žika, to uvek kaže, žene su samo lepe, da. Ja to samo... I onda se zapita ponekad. Da, i onda ja sam kažem, sad da ne budem ja šaranu, trčim odmah budala, navaljujem, nego neka bude malo čežnja. I tako sam ja nedelju dana izdržao, pa sam se vratio i pozvao i kažem, Žika ovdje, kao izvini, mislio sam da je Napoleon, gdje si do sad? Pa evo, kažem ja onako,
Baš lepa priča. I tako, i posle toga, kad smo se prvi put videli, pa smo stalno se vidjeli. Pa ovo je stvarno, ovo kao film, ovo kao da je režirano. Eto, to vam je ta priča. A ništa nije slučajno. Lepota privuče, harizma, intelekt i dobrota za državu. I posle toga sam ja postao poslušan, što kaže Daša. Što bi rekao, uvek sam volao da poslušam. Molim te, Daša, dodaj ovoj Milici. Opet pišeš nešto. Pa ne, ne, samo Milica, evo, i Marija. Znači, žene tvrde da ih ovakvi muškarci iritiraju, ali im se potajno dopadaju. Znači, da li se vama neki od muškaraca ovde u navedenim kategorijama ili situacijama dopada? Muškarci u keceljama, muškarci duge sređene kose, muškarci mamine maze, muškarci koji čitaju u javnosti, mislim, čitaju knjigu, sede, ono, znate, u gradskom prevozu i kao čitaju knjigu, ajde, ovaj, ajde, Milice, pa sad moram, ne mogu stalno od Marije da počinjem, evo, te. Da pregradim, da li ti se neki muškarac od navedenih... Nijedan mi se ovdje ne sviđa. Nijedan? Izvinjavam se, stvarno. Dobro. Ne mogu da ovo što zamislim u svojoj glavi muškarci sa kecelja, mislim, ako jedino, ako mu je to profesija. Ako je nag. Pa ne, nego ako radi u pokušavam da nešto izvučem. Mislim, jedino to mogu da zamislim ako je šef kuhinje. Dobro. Ako radi, ako mu je to posao. Da nosi samo kecelju. Da nosi. Moje sestre, momak, na primjer, nosi kecelju. Sestra mu je kupila, obožava da kuva i stalno sprema sestri svakog dana. On je vaterpolista, obožavaju se, žive u Francuskoj zajedno. Dobro, evo, kuva samo za tebe. Obuče kecelju i samo priprema specijalnu večeru. Pa dobro, tako možeš. Evo. Preformuriti. Ne može biti. Ti moliš da ti kuvaš, a ne muškarac. Kažem, jedino ako je profesionalac. Mislim, ne. Dobro. Muškarci duge sređene kose. Daša. Volim, da, mislim. Nije, moja se nije sređena. Pa kako nije, Daša? Ja sam mislim... Mako sam spontana. Kako vetar dunje? Dobro. Muškarci mamine maze. Mamine maze kao mamine maze i moj sin je mamina maze. Pa dobro, znaš kod mama. Ali ćeš ga naučiti da bude... Da, da ne bude mamina maze. U stvari, morat će biti mamina maze. Kod mame, ali. Muškarci koji čita u javnosti... Pa da, ono u gradskom prevozu, znaš, ima knjigu, pa čita dok čeka. Pa da, nisam tako je upoznala. Pa nijada, ni meni se ne dopada. Pa i nema tako. Ali mogu malo da ublažim. Evo, muškarci u keceljama, pa ne dopada mi se, ali može ponekad nešto da spremi. Muškarci duge sređene kose, pa evo, samo da mu bude sređena kosa, ne mora baš i duga. Muškarci mamine maze, pa onako da poštuje majku, ali ne sad da bude neka tu mamina maza. I muškarci koji čitaju u javnosti, pa dovoljno je samo da čita. I ne mora naglas, da. A sad, ovdje sam nešto pronašla još ove neke zanimljive pitanja. Zašto i da li zapravo majke vaspitavaju, pogledala sam Milicu, i da li vaspitavaju svoje sinove u tom smislu i govore, nećeš valjda ti da pereš svojoj ženi, devojci, sudove i da je kuvaš dok ona ide u grad i sa svojim drugaricama da pije kafu i tako dalje. Naprotiv. Zašto da ne pomogne ponekad? Ja isto sam zato da se pomogne i da se radi sve zajedno. Ja sam zato da se pomogne i da se sve zajedno radi. Živi se zajedno, jede se zajedno, radi se zajedno, čisti se zajedno. U dvoje je sve lakše. Dobro, ali mislim ima muškaraca koji prvo idu kod svoje majke i vode svoju devojku da majka vidi kakva je ona, da li se njoj dopada, pa onda imate, znate i koliko ima. Pa to je ispravno da samo čuje mišljenje, ali on odlučuje, mislim, ja nemam to. On odlučuje, tako je. Mislim, neće ona živiti sa mamom, pretpostavljam. Dobro, ali ima tu dosta, kako bih rekla, ja znam. Neke ljude, njihova mama i dalje učestvuje, oni su dugo, dugo u braku, ona i dalje učestvuje, a i dalje nije joj se ta žena, supruga od početka dopadala i ona i dalje, kako bih rekla, govori negativno. Dobro, ako ta supruga to trpi, onda neka trpi. Šta misliš, da to ne može da bude recimo u nekom određenom trenutku, ako dođe do nekog kuršusa među njima, da bude i razlog između ostalog i do raskida, razlaza, jer je majka tu
tu koja je stalno tu nešto zuji tu nešto i priča i priča i priča. A pametna majka to neće da radi. Tako. Dobro. Ni pametna žena to neće. Ni pametna žena trpi. Mislim, to je sasvim normalno. To je sasvim dovoljen odgovor. A ni pametan sin neće to majci da dozvoli, tako da. Dobro, jesi neki tvoj dečko možda, jesi išla da upoznaš njegovu majku i to je... Ja sam imala samo lepa iskustva. Lepa iskustva? Da, dobro. Zato što je pametna žena. Hvala. Ja za sebe ne bi mogla da kažem baš to. Biće bolje. Daša se nešto umirio i premirio. Šta sluša? Ne znam. Ne mogu sebe da nađem u toj priče. Ne znam. Da, ne možeš da. Onda, ali znaš, to su ništa. Možeš da mi kažeš stani Zoro, muzički predah i slušamo i gledamo grupu Legende, a vi ostanite i dalje sa nama. Tišina zna da boli, noća smije preglasna. Što sam više hteo more, to sam bio bliže dna. A ti, ti si bila uteha. A ti, s tobom jedan predivan. Zoro, zastani, ej, bar još malo, čekaj, ne stani. Ej, sve što želim, sutra uzet će. Ej, meni zima, drugom proleće. Tišina zna da boli kad se snovi obruše. Ćutanjem se više voli, reči ljubav uguše. A ti, ti si bila uteha. A ti, s tobom jedan predivan. Zoro, zastani, ej, bar još malo, čekaj, ne stani. Ej, sve što želim, sutra uzet će. Ej, meni zima, drugom proleće. Čekaj, ne slani. Ej, sve što želim, sutra uzet će. Ej, meni zima, drugom proleće. Ej, meni zima, drugom proleće. Gledajte emisiju subotom u 6. Tema papučari ili zapravo papučar, evo, ili idealan muškarac, Zoran Dašić, Daša, Milica Dabović, Žika Nikolić i Marija Egalja su vaši i naši gosti. I sada, a kažete mi, da li oni fini, dobri muškarci možda izvuku neki deblji kraj? Najčešće u životu. Da. Ima toga. Da, najčešće, mislim, budi dobar, pa
na kraju ćeš proći. Mislim, to je, mislim, meni je to krivo strašno, ali pogotovo posljednjih decenija možda. Možda ranije tako nije bilo. Dok je bila ta neka čast, ne znam, neki obraz, poštenje i svega, to se držali ljudi to malo tradicionalnije. Mislim da to je bilo mnogo uređenije. U današnje vreme je postao vreme snalaženja, spašavanja, mislim, ono, muvanja, samo da se to pre, onda tu se mnoge normalne norme se gube, jednostavno i ti ako si dobar, pošten, fin, mislim, onda često te napravi da si budalak, ne kaže budalak. A ti se stvari pokušao s tom da nekima, ne znam, pomogneš ti to nesebično možda da daš što možeš maksimalno, ispadaš da si iskorišćen na kraju, tako da jednostavno, ne znam, to treba biti, nisam toliko ja pametan da mnogo o tome možda da daje nekako. Daša, beše ti imaš dva sina, tako? Jes, dobro. I jesi ti njih nekako savjetovao, savjetuješ? Pa ja sam njih savjetovao, mislim da ovaj, jednostavno, budu pošteni, moralni ljudi. Koliko oni imaju godina? Pa nisu mali, 35 i 32, ali mali svira s nama, ekratore, mlađe, ovaj, sad u grupi. Ovaj. Ali jednostavno, imam i dosta, pošto sam mi prilično tradicionalna porodica iz koleno u koleno. Sad više nije i tajna, ti znaš, mislim, meni je majka monahinja, s kim monahinja, viš 30 godina, mislim, tako da jednostavno ovo je to najviše čine, čemu našto gore. Oni su ono, ona se uvijek tako ispitavala, mislim, i mene, ja to prenosim na njih, čak i ona kao, ono, pošto je živa još uvijek ima 90 godina, mislim, to je, sam Bog čuva. Ovo, svaka čast. Ono, znaš, uvijek je govorila sa nama, alo, sine, sve što tkaš vezi konac za nebo, mislim, ne znaš, mislim, jedna lepa rečenica, jednostavno, znači ti, ovo, moraš da budeš, nemoj da nikada učiniš neke stvari u životu koji bih se stideo, mislim, znači, nešto namerno. Da. Svi smo mi grešni, mi činimo, nekog povredimo, nekog oštetimo na neki način, ali to je onako usput, ali sa namerom, ako ideš sa nekim zlom, da neko to nemoj slučajno, pošto jednostavno to ti je kao, na kraju dođeš Bogu na istinu, što tako da jednostavno. Znači ja sam tako njih isto vaspitao i sad vidim da se baš nešto najbolje ne snalaze, ovaj, odnosno, mislim, vrlo često se onako isto razočarani, malo sa nekom tom okolinom i jednostavno neke su poremećene, su neke vrednosti. I onda, što kaže meni sin, ne znam, kao stilu, matene sebe neki put posjetim na onog viteza srednjovekovnog, mislim, totalno ono, malo arhaično, sad kao ja nešto se borim protiv vetrenjača, mislim, ne možem, ali, e sad. Da. A šta vi, mislim, kažete apropo ovoga, stvarno? Da, pa da čujemo tih dame, finih muškaraca i da, tako. Da, čujemo dame šta one. Pa onda i fine, a isto tako i obrnuto, i fine devojke isto. Pa mislim, ja se slažem. Danas je došlo tako vreme da ne treba biti dobar. Zato je teško naći dobru osobu, jer kad nađeš... Ne treba biti dobro. Da. Dobra. Kad nađeš dobru osobu, u stvari, pogotovo, evo, ja sam govorila, vi muškarci, zato što sam imala tako iskustvo, ali ni žene nisu ništa bolje. Zato što žene znaju da iskoriste mušku dobrotu. A možda su mi žene krive što su muškarci postali takvi što su počeli... Me krivo je društvo, mislim, sistem. Baš je sistem, je kriv, možda ja ne mogu da krivim sebe, meni su svi govorili... Ja govorim generalno o ženama. Slažem se, ali ja polazim od sebe. Ja ne mogu to da kažem, ja se ne slažem da su krive žene. Možda su nas baš muškarci takvima napravili. Oni su krivi. Sad to je diskutabe. Pa nije, nego govori me. Ona kaže, krive su, možda smo mi žene. Recimo, kaže, primam majka čerke. Ja sam se napatila u životu, jer sam bila glupa i naivna. E sad ti, nećeš tako, nego ćeš lijepo da nađeš nekoga sa puno para, nekog sa karijerom, znači, automatski je to jedan lanac koji ide nonstopo. Opet ti muškarci traže, mislim, te neke koje su tako napičene, tako da kažem, se teko sponzorušene, nabuđene, svašta ovo ono, a mnoge lepe, poštene devojke, koje su zaista dobre, jednostavno, sede po strani, jer nisu takve, neprimećene su. I nesreće su. I nesreće su duboko, i one traže tog svoj nekog princa, mislim, opet, koga ne mogu da nađe, opet, jer su, opet, mediji, to se uključuju i mediji, koji forsiraju, ne znam, ovakve druge, znači, ovi su totalno po strani, znači, to je jedan zatvoren krug, to je jedan ceo sistem. E, to je, sad, ko je sad loš? Mi, muškarci, vi, žene, mislim, svi smo jednostavno u tom temu, ali ja se duboko nadam da postoji još uvijek dovoljno dobrih ljudi, mislim da to mogu ipak na neke redakcije. Ja sa ovim iskustvom i godinama ne bih volio da sam u situaciji da u tim godinama da tražim, biram, ne znam šta bi izabrao ovo vreme. Nije moje vreme. Upravo tako, ja kukam celog života da kako vreme prolazi i u pesama čak ono, a kao život prolazi, mladost prođe. Verujte mi, ja zadnjih 2-3 godine sebe sam uhvatio u tome da
ne bih volio da se vratim ponovo u 20-25 godina, jer se ne bih snašao. Zašto, Žiko? Zašto se ne biste snašao? Pa ne znam kako, forsiraju se neke vrednosti danas, a toliko je tih medija, sve to je toliko i u društvu, i u krugovima u kojoj se krećeš, sve je nešto na strani tog nekog, što kaže Daša, nabuđenog, nešto što je nestvarno i nerealno. Živimo neki nerealan život, a život je sasvim običan. Ako se nađu dve srodne duše, dovoljno je da se razumeju, da im svaki trenutak izgleda lep. Ja umem da kažem i volim da kažem, možda sam i dosadan više. Meni je kuća tamo gde mi je Zorana. Ja kad ona nije kod kuće, ja idem kući. Šta će to mi nije kuće? To mi nešto, mislim, sam. Dobro, to je baš lepše. To je baš lepo. To je baš lepo. Ja sam u tvojoj emisiji, čini mi se ranije, rekao kako se stvari promenile definitivno za ovih decenija. Mislim da je bila sreća u pitanju, tako? Pa tako. Kako je Zuko Džumhur, jedan veliki... Kako biti srećan kao papuča. Kako je jedan veliki Zuko Džumhur opisao sreću? Pazite, to je razmišljanje tamo 50. godina, znači pre 50 godina. Koliko se to promenilo od nas? Evo, poredi, kad su mi pitali šta je sreća, kada je sreća za mene, kad se popnem na Brdašce, sunce zalazi onako crveno, ja ležem na travici, tu je rakijica, tu malo meze, upalim cigaru i gledam kako sunce. Zar ima veće sreće od toga? A pogledaj to. A pogledaj današnje merila vrednosti. A sve se na kraju, dobro ću ispio, ali sve se na kraju završi na toj maloj sreći. Obrneš ceo život, zaradiš i pare. I shvatiš i stvariš, da. I onda... I vratiš se ponovo na to. Vratiš se tamo da gledam to sunce, pušenje cigare. To je što radi o neke maske, kako zove maska, on još se kupi Jupiter, to sve su ludilo neka totalna, on je najbogatiji čovjek na svetu. Pa dobro, hoće da kupi se. Ali recimo, Marija, da li muškarci, današnji muškarci, da prosto vole žene, devojke koje imaju svoju karijeru i koje možda neće, znači sada odmah porodicu? U tom smislu, nego hoće prvo da naprave tu svoju karijeru, da to bude onako sigurno, pa tek onda, pa dobro, ali ima i toga, Žiko. A to je bez veze. A dobro. To se ne planira. Dobro. Ali ima mnogo žena koje to i tekako planiraju. Da, pa zavisi kakav je muškarac, možda i njemu to prioritet, kako se nađu, ali mislim da ako neko želi odmah da se venča i da stvara porodicu, ovaj drugi želi karijeru, da su to dve suprotnosti, da ili mora neko da popusti, da se nađu na sredini ili od toga nema ništa. A šta, ima dosta žena, šta kažeš apropo toga, da koje na primjer potpuno žrtvuju, eto, i taj svoj život i ne postanu majke zato što grade karijeru, a ja sad recimo govorim konkretno kada se baletska karijera gradi i tako dalje, onda vi da biste izgradili tu karijeru, mladi odlazite ili tako u penziju, onda vi sve nešto čekate i onda možda kada dođe moment kada ste u mogućnosti, odnosno kada već odlazite sa scene i sada možete da budete majka, onda dođe do nekih problema i tako dalje, da ne pričamo o tome. I šta kažete apropo toga da žena žrtvuje to nešto svoje zarad te neke karijere, a na kraju tog muškarca ni ničega, ni karijere i... Ne znam. Mora da bude pametna, da zna koji su i prioriteti i šta prvo želi, u kojoj ulozi da se ostvari. Sad je tako društvo i teren sistem da budemo i žene i majke i kraljice, dakle da imamo i svoju karijeru i da budemo kod kuće dobre majke i sa mužem dobre supruge. Tako da teško je to sve izbalansirati, ali ako imate pravu osobu pored sebe, onda je to verovatno lakše i lakše dostižno. Da, lako je tebi, Marija, ti... Baviš se vremenom, pa umeš i da pregriješ i da ohladiš. Treba naći balans i u vremenu i u životu. Sada ću, ali možete malo i da se zasladite, da se zasladimo sa kolačima Sonja Kolači. Sada će vidjeti i broj telefona na vašim malim ekranima. Znači, Sonju možete da nađete i na Instagramu i na Facebooku. To je jedna žena koja zaista onako sa puno ljubavi radi to. 060-66-80 29200, valjda sam dobro pročitala, jao, jel verujete da sam ja ne vidim više, znate, jel sam dobro pročitala, jesam, 6-6, jao, jesam dobro, znači Sonja Kolači, da malo zasledimo taj život i ovu priču, jeli, i ovome o čemu smo mi pričali, pa ne znam, da li onda postoji taj idealan muškarac, da li je papučar zapravo jednako idealan muškarac, postoji priča, kako možemo da zaključimo, šta možemo, ili možemo
nešto da zaključimo. Možemo, postoji priča o tome i tome treba težiti. Ako nađe našu, ako... Ako ne nađe, ako ne nađe ništa. Nikad niko nije, nikad svi ljudi nisu našli baš sve što se traži. Nisu svi ljudi sreći. Ali moramo opet nešto, moramo i tu neku energiju da imamo da, a moramo i da želimo, ali tako? Moramo. Kao ja. Ne samo da želimo, nego i da radimo. A dobro, želiš, Milice? Pa naravno. Dobro. A to je jako važno, jako važno. Da potvrdim. Prosječni muškarac, kaže, po nekoj statistici, godišnje napravi oko 1500 km. Dobro. A popije oko 120 litara alkohola. Dobre. Znači da on troši na 100 km negdje oko 8 litara. Pa Daša, ja sam mislila, pa šta, a Marija, šta ti kaže? To Daša, to vi ste mnogo hodat i pije. Marija, koji je tvoj neki zaključak? Pa ne znam, eto, nema idealnog, ali ajde bar eto da nađemo nekoga koji je sličan nama, pošto svako za ali sebe... Ali papučar ili idealan muškarac? Ne, ne, ne. Ne, ne. To... Ne. Nije sinonim, znači nije, ne znači jako je ovaj... Ne, da dobar. Sluša ženu, normalno, da bude pametan i da se slaže sa ženom, ne da uvek ima glavom, ali nekako da se nađe neki kompromis. Žiko? Čujemo kao nema idealnog, a težimo tome. Ja mislim da treba misliti da ima idealnog i potraži, probati da nađeš tog idealnog. Ako stvarno želiš, i čovjek s manama je idealan, mislim tu. E, onda tako da. To nađe sve, mislim tako. Ili da napravimo da u našoj glavi ili u srcu i duši to bude idealno i onda će život biti lepši. Onda će biti sve lepše i mnogo lakše. Individualno, to je kao nego kockica. Svako nađe sebi ono gde se uklopi. I sad samo je mudrost i sreća velika u životu naći to gde se uklikne ona. Tu treba mnogo da želiš i da imaš i sreće u stvari u tom traženju. Sreća je najbitnije. Dobro, sreća je za sve u životu jako, jako važan. To je tačno. Milice, hoćeš da nam kažeš nešto lepo još za kraj vezano za ovu volim ja vas. Idealan muškarac postoji, ja sam sigurna, Marija. Pa ti znaš to. Pa kako si uspevala da pogodiš? Da. Pa znate šta? To je taj osjećaj, pretpostavljam. Ja sam se zaljubila kad sam osvajala evropsko prvenstvo, a kad sam osvajala evropsko prvenstvo kao kapiten te reprezentacije, ja sam mislila da je cijeli svet moj. Da, da, i ti si tom energijom i dalje. Milice, bili ste sa vašom selektorkom kod mene u emisiji gore kod Šumarskog fakulteta tada i imao sam osjećaj da ste svi te, od tada smo prognozirali da budemo prvi. Malo smo svi kao šalili, ali vi ste bile ozbiljne, vi ste stvarno jako želeli. Eto, to je to želje. To mi je stvarno smisla. Evo, ono o čemu sve vreme pričamo, to je to. Ništa, moram da vam se zahvalim, verovali ili ne, mi smo došli do kraja ovog izdanja. Šta, ispričali smo? Pa tako, to biva kad su nam sjajni gosti. Hvala vam. Obuća Marko, da, obuća Marko, to je ono što hoću da kažem za kraj, da vam još bude to idealnije i da još onako lepršavo idete kroz život. Oni se nalaze na bulevaru i šta da vam kažem? Pa mogu samo da vam kažem da smo zapravo mi vaš idealan izbor subotom u 18 sati, tako da nas svakako gledajte u to vreme, znači vidimo se za 7 dana u isto vreme i na istom mestu. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam. Prijetno! We'll be right back.